Gospodin Jovanović, dobar dan i dobro došli u Pirot. Dobar dan, bolje vas našli. Ja kao novinar, koji smatra da dosta toga zna, sam stavio jedan ogroman minus, da nisam znao da je Pirotska mlekara da se probudila. Kako sam saznao? Ja prolazim ovom ulicom. Ovde stanujem 200 metara i video sam jednog dana sve čisto. Travnjak, ona ograda i osetio sam da tu ima nešto. I onda sam preko jednog mog rođaka sa kojim ste vi razgovarali, bila vam je potrebna njegova usluga, to je bilo u nedelju, setite se koga ste zvali, da vam čista ovde. E, on je moj rođak, sedali smo u dvorištu, ja sam saznao da je Milan Jovanović sa svojim ortakom došao u Pirot. Kad ste došli? Pa, pre skoro dve godine. Pravim dramsku pauzu i stavljam još jedan minus u sebi. Obično kad neko dođe, obično kad se dogode neke investicije, naš gradonačelnik, koji je veoma vredan, ima rezultate, obično objavi i sa mnogo optimizma kaže došao još jedan. Došao jedan Turčin za posjet 200 tekstilaca, to je najavljeno na sva zvona. Zašto se vi niste obratili medijima kad ste došli? Pa, dok ne radimo. Ovo u što smo došli je bilo dosta zapušteno, dosta ruinirano i nismo uspeli da sredimo to, a mislim da smo sad baš u završnoj fazi, nije bilo potrebe da se oglašavamo, tako smo smatrali. Da, prerazio da sam. Sad mi recite, vi ste ozbiljan čovek i ozbiljan biznismen. Obično, kad neko kupuje, on zna šta kupuje. Vi ste prvo, malo pre sam rekao, došli u grad gde možete pobediti. Ali do pobede vam treba dosta vremena. Međutim, kad ste kupovali ovo, a ja sam video šta je tamo, ima sigurno, pa možda do Beograda kilometara ukraćenih onih kablova, šta vas je povuklo? Šta je odlučilo? Ja radim 33 godine privatno mašine za pakovanje mleka. Radio sam u toj mlekari mnogo u vreme Nikole, kad je Nikola bio direktor. Srđevo radio sam mašine tu za njih. Kad su došli novi vlasnici, radio sam za njih, pa to nije išlo baš nešto najbolje. Ja sam vam ostali dužan. Pa dobro, nije sad to tema, ali u suštini, kad se sve to završilo, eto, rešili smo da to uzmemo i da dovedemo red. I vi ste okupili? Da. Čekam da mi kažete. Kupili smo, da, svakako smo kupili. Mlekara je prodata nekada davno za 270.000 evra. Koliko je koštala tada, ne znam. Koliko ste vi platili, ako hoćete, kažete mi, ako nećete, ne morate. Ne bismo tome, preuzeli smo troškove, mislim, prema državi, prema svima prema kojima smo morali, preuzeli smo to što je, ne bi ulazili u te finansije. Prema poveriocima? Normalno, prema svim poveriocima. Jeste skinuli teret sa sebe? Sve smo to završili i sad hoćemo da krenemo. Dakle, sve ovo čisto? Čisto i papirno i finansijski. Baš. Prva faza je trajala dugo. Ja sam prošao sve. Ja sam nekada bio sa ovim Nikolom. I bio sam srećan kad vidim šta se ovde radi. Slao mi je đubek uvek ponekad za doručak. I znao sam da će jednog dana ovo da oživi. Ste sad optimist? Da. Da, da. Optimista smo od prvog dana, nego, mislim, ne bi se opet vraćali na, imali smo mnogo, 11 meseci je trajao problem sa strujom, sa elektrodistribucijom, dobro, to se reši, to je tako procedura, niko nije kriv, ali tako je vreme, u tom vremenu živimo. I to se rešilo, mi ni malo za to vreme nismo mogli ništa ni da radimo, i tako, zadnjih 6 meseci mi aktivno to radimo, i ostalo nam još možda
Vi ste uzeli provereno ljude, znate posao. Ja sam sa nekim od njih razgovarao. To su ljudi koji imaju mlekare u srcu. To su oni Piroćanci o kojima sam ja govorio. Piroćanci koji vole s dušom i koji će ovde raditi i nikad vas neće zaveriti. Pa i ja mislim tako da. Mislim da je to specifičan grad po mlekarstvu i po školi i po Kačkavalju i po svemu ovim. I po privrženosti ovom gradu. Ljudi, odavde. Jeste ispitivali, jeste malo kao ja išli u prošlost, da znate šta je ovde, preko 100 i ne znam koliko hiljada ovaca je bilo gore na ovom bogatstvu zvanom Stara planina. Mnogo se toga promenilo, teško da će... Tako je, zato vam kažem, sada ih ima pa možda 20.000. Ako kažem da je 20.000, stavljam tak pitanje. Ono, tu, mislim, to sad država treba da reši šta hoće. Može država tu mnogo da pomogne. Pitanje, mislim, u kom smeru će sve ovo da ide, koliko država prepozna, koliko je poljoprivreda važna, koliko je važna hrana. Trebalo bi, mislim da će to da ide u tom smeru, ali ne zavisi sve od nas. Jeste ispitivali tržište, da tako kažem, odnosno kapacitete, koliko mogu da vam dadu mleka naše ovce? Pa mislim da sad je problem i sa ovcama i sa kravama. Veliki problem, mnogo je stoke nestalo. U odnosu na prošlu godinu sad je 11% manje stoke u Srbiji, 10% mleka u Vojvodini je manje, a u Srbiji bez Vojvodine 20% je mleka manje. Mnogo razloga ima, mislim, mali farmeri polako izumiru, više zbog godina življenja nego zbog što nema šta da rade, mlađi ljudi to, samo farme mogu da opstanu od tog sitnog stočarstva i ovčarstva, nema ništa. Ja sam borac za stočarstvo i Staru planinu i mogu da vam kažem da po ovim selima gore je staračko domaćinstvo i pretpostavljam da ćete i u sirovinu ulagati. Vi ste razmišljali? Možemo svakako, ali sad je malo situacija čudna. Već sam rekao da nema dovoljno mleka, prvo. Drugo, mleka iz Evrope nema u viškovima, kao što je bilo, da nije puno mleka u Evropi bilo, to je malo šira tema, jer je Evropa bila opredeljena da hrani Rusiju, kad se sve to popucalo, onda su oni imali ogromne viškove i onda su ovde na naše tržište dolazio sir po evo, dva, tri, razumeš, to nema nikakve logike, da bi se oni oslobodili viškove. Toga više nikad neće da bude i tu će da bude veliki problem. Mi nikad neće imati dovoljno mleka. Mi smo se oslonili na otkup da će u ovom letnim periodu da bude viškova mleka koji otkupljivači ili kolege mlekari, ako se vi mlekari, neće da otkupe, pa bi mi to uzeli i sad im radili, ali do toga nije došlo. Nije došlo iz razloga što nema dovoljno mleka ni za koga sad treba. I da bi se ušlo, da nekom uzmeš mleko, mora da uđeš u sukob. Srbija je to, mora da uđeš u sukob sa drugim mlekarima. Mi smo se opredelili da to ne radimo, nego ćemo da krenemo sa 20 tona mleka koje ćemo dovesti sa farmi, ovde u mlekaru, i sad i početi da radimo. Samo da vas pitam, izvinite. 20 tona mleka. Je to može? Pa može. Sa ovog prostora ili ćete? Ne, sa ovog prostora ne. Samo da završim šta sam... Da, zato sam spitao. Znači, da bi uzeli sa ovog prostora, moramo da uđemo u tih rad sa ljudima sa ovog prostora, otkupljivačima mleka i tako. Znači, ideja je da mi krenemo sa tih 20 tona, i to će biti vrlo skoro, i ova mlekara ima mnogo loš renome u ovom kraju, jer svašta se dešavalo zadnje 20 godina. Mi ćemo da radimo i od onoga što mi budemo radili, što ljudi budu videli, sačekat ćemo da se ti ljudi jave ako misle da radimo kako treba, pa da nam daju mleko. Nećemo sad ići, jer svi su na neki način na ovom mlekaru imaju ružne uspomene. Ovo je istorija i vi ovde imate brend koji je, nažalost, zaspao, neću da kažem, gore od toga.
Pretpostavljam da će vas vidjeti, sigurno će biti potrebno da taj otkup ide. Ne, ići će, mi smo za otkup, ali nije vreme. Mi ćemo da krenemo, pa neka narod i proceni da li mi to radimo ili radimo i koliko je to ozbiljno. Ova mlekara je nanela mnogim stočarima mnogo zla i mnogo je sad nezgodno tih istih ljudi tražiti da rade sad to sa nama, a mada mi nismo od ranije, ali neka vreme pokaže da će mi da radimo dobro, da neće, pa će i oni to da uvide. Dobro, imate tu sad neke konkurente. Ima, konkurencija nikom ne smeta, konkurencija ne valja da nema konkurencije. Ništa tu nema loše u konkurenciji. Dobro, kažete mi, država se busa u grudi, puni su im usta, priča o stočarstvu, o poljoprivredi, o subvencijama. Jeste nešto koristili ili planirate da koristite? Nismo koristili ništa. Ni dinara? Ne, ni dinara. Da li ćemo nešto koristiti, stvarno ne znam, ako steknu uslovi, ako bude, ako ne bude, opet lepo šta. Jeste ušli u zgradu gradske uprave? Pa ušli smo da, otišli smo kod gradonačelnika, da imali smo jednu molbu da dozvoli da se ovo zove mlekara Pirot. To ne može bez odobrenja grada i oni su... Kako se zove mlekara Pirot? Da. I oni su nam izašli iz susret. Ili nemamo pravo da stavimo ime grada u ime firme, ako grad ne odobri. I tu je grad po meni zbog korekta ne odobri nam je da se ovo zove mlekara Pirot. Što bi trebalo da bude i za Pirot dobro i za nas. Tako je. Pirot ima ovaj fond za poljoprivredu, nekde oko 50 miliona. Jeste se tamo pojavili? Pa, koliko znam, nismo. Koliko znam, nismo. I tako od Mimice Đorđević. Ona je član veća zadužena za poljoprivredu. A dobro, mislim da mi krenemo sa poslom, da se vidi da smo krenuli, da ne idemo na... Pa ne, daju subvencije, daju dosta. Daju i tako od Gorana Popovića, on je jedno vreme to bio, u Zavodu za poljoprivredu. Da, znam Gorana, on je bio prokurist ovde u mojoj karijeri. E, ja mislim da Goran može savetima da vam pomogne, jer mislim da je okej da ima iskustva. On ima i gorka iskustva, ali ima i ona druga. I mislim da je dobar igrač. Sigurno, poznajmo se. Poznajmo se ranije. Dobro, ja sam tamo video, ova dva čoveka su me oborila s mnogo i informacijama i time koliko pripadaju mlekari i hiljadama metara kablova koji su ukradeni i nekim skupocenim, skupim mašinama i tako dalje, i tako dalje. Koliko ste uspjeli da sanirate od toga da bi mogli da mi kažete malo pre da ćete uskoro 20 tona doterati ovde? Mi smo napravili program koji smo smatrali da treba da radimo i to smo doveli kraj. Nećemo raditi jogurt i crno mleko i tako, radit ćemo za početak sirevi, što treba da bude brend Pirota. I na to smo se orijentisali i za to smo opremo postavili i to smo priveli kraj. Prvo ide sir. Sir. Kravlji, ovče, dešavac. Kačkavalj, beli sir. Ne bi sad o tome... Po terminima mi, Piroćanci, sir zovemo ono belo. Kačkavalj zovemo ono veliko. Da, i to će biti. Tako da, znam u Beogradu, kažu, znači, sir je sir. U Pirotu smo. Da, sir je sir. Da, tako da, to dobro. Ajde, jedna optimistička izjava. Kad će joj dođem na otvaranje? Ako me zovete? Po meni nećete za 10 dana. Ajde. Pa nećete za 10 dana. Za 10 dana ne. Ne. Pitam od prilike do kraja godine. Od prilike do Ivanje se 12 km. Mnogo pre. Ne, vidim da ima dosta posla, zato. Po meni najdalje ovaj mesec, ali mislim, ali nekad ne bi... Ne znam, mislim, ne bi sad nije to... Ne, držimo se reći, jer čisto ovako, da ljudi osete da se približava početak. Da, znamo mi svašta, nije to, to izgleda, mislim, sve se to može vrlo brzo, sve je to tu, sve je to pod kontrolom. Dobro, drago mi je što uz osmeh razgovarate sa mnom.
što znači da da verujete onome što ste... Gde vam je ortak? Večeras dolazi. Večeras dolazi na put u inostranstvo, pa stiže večeras, pa tu smo ovih dana i tako za skupa, ali danas nije tu. Došli ste kad nije tu. Hvala što sam prvi sa vama razgovarao. Hvala i vam. Hvala vam da ste živi. Hvala mnogo.